Naša glasova upravo je dobila Stefani, koja će nam se uskoro pridružiti ovde u studiju. Nastavite sa glasanjem kako se to ne bi desilo i nekom od vaših favorita, s obzirom da će naredni presek glasova biti u tri. Da, dobro ste čuli, imate vremena do tada da glasate, ali budite brzi i glasajte puno kako bi sačuvali ono koga volite i koga želite da vidite u superfinalu, s obzirom da sam sigurna da znate koliko to i njima znači. Jeste očekivali Stefani? Koja je rekla? Pa da, jesam, ti, ja. Ti ja. Si rekla Stefani, da. Očekivala si. Pa jesam Stefani, ovaj, moja mezimica, ja dočekam da je vidim. I želela je da ide kući. Jel samo zbog ovoga što je iznela? Nije, nije, ja i Stefani ovaj, se družimo 8 meseci. Stefani je neko ko ne laže, Stefani je neko ko je od početka govorio istinu. Jako mi je krivo, možda da ja nisam to iznala sve, ne bi ni došlo do svega ovoga, pošto sam ja prva ovaj, rekla sve to. Na neki način sam je izdala, nisam trebala. Ovaj, tako da... Ona je to tebi rekla u poverenju zbog tebe. Ali eto, da ja nisam to iznala, možda se dvoje golupčića ne bi ovako spojilo i mazilo i ostalo do kraja. Mislim da mi Rajačić onako duguje krunu jednu, pošto da nije bilo mene, sigurna sam da ne bi dobro došao. Ja sam čula kada je on danas rekao da nije bilo njega, Jelena možda ne bi došla do ovde. Niti bi došla, da, da nije bilo njega ne bi došla Jelena do ovde, da nije bilo mene ne bi on došao do ovde. Prosto, znači, stvari, jedna ključ bila jednostavno u tvojim rukama. Da, jer sam ja neko ko se istakao od početka, to svi znamo, tako da... Mm. I da, evo i Stefani, hajde veliki aplauz i za nju, da je dočekamo Stefani. Ne vidim, možeš naravno, ali evo dođu će i ona ovde. Da, ko kaže da je... Zašto se slađaju tako uzdahnula? Stefani, dobrodošla na mesto odakle si i počela. Možeš da se smestiš i odmah da kaži kako si. Sad kad sam izašla, odlično. Da vidim da li se treseš, s obzirom da kako ko izađe iz Bele kuće, tako vidim ovako se trese svi. Si dobro? Onako. Polu? Polu, sad je odlično. Kakvi su utisci? Si očekivala da ćeš ispasti? Da, znala sam. Ja sam se nadala da ću juče, pa onda preključe, ali eto, danas je... Jel ti je krivo? Nekako još dva dana, manje dva dana je bilo do superfinala. Ne, tempo je stvarno bio ubrzan i više nisam mogla da izdržim. Još ona celokupna situacija, one stvari koje sam iznala i to, tako da... Jel ti je to krivo? Jel ti je krivo što si iznala te stvari? Evo, sada smo baš u studiju pričali i pričala sam i sa Jovanom, ali hajde da čujemo i tvoju stranu. Pa, krivo mi, ali svakako da sam ćutala, opet ne bi bilo ispravno. Nisam bila u takvoj situaciji išta da uradim, jedino da sam ono na početku rekla, ej, stop, nemoj ništa da mi pričaš, jedino bi možda to bilo ispravno. Kad je bio taj početak? Pa, pre možda nekih... Šta ti je i kad prvo rekla? 2 meseca, tako. Poklapaju vam se priče, gledam u slađu, šalim se. Pa, da. Pre 2 meseca. Tako je, pa odmah povratak iz zatvora, kad su se oni vratili iz zatvora, tad mi je rečeno. Šta ti je rekla, Jelena? Pa da, eto, da su bili intimniji, da je ona počela da se zaljubljuje. I to je to. Ali ja sam i pre toga znala da njihov brak neće opstati napolju, s obzirom da je ona meni iznosila njihove probleme iz spoljnog sveta. I rekla je da ako bude bilo tako i ove godine će se oni razvesti. Šta ti je rekla? Koje probleme? Jer eto, imamo prilike da čujemo i Slađa. Rekla da je se Jelena žalila, ne znam da li se žalila i Jovan i pitaću je, ali hajde da čujem prvo tebe koje probleme ti je pričala. Pa to što se tiče za van telesnu oplodnju, da je ona mislila da on to više ne želi sa njom. Da ju inače, Rajačić baš želi dete. Sigurno. Da je voli. Sigurno. Bože, nije bilo jasno zbog čega... Već 6 godina oni ne može da se ostvari kao majka, s obzirom da su je rezultati super. Isto tako, nije hteo s njom da ide kod ginekologa. Svake te neke stvari pričala mi je da je stalno ponižava, da je ućutkuje, da ona to nikad nije doživela i tako to da je jednostavno počela da se hladi. Ali zašto je onda, a hajde, ovo je pitanje za sve, zašto je onda ona ostala sa njim u braku? Zašto je dozvolila da na ovaj način završi njihov odnos?
kada to već neko vreme traje. Hajde da čujemo Izolu sa te muške strane. Da, pa još veći blam, još veći cirkus, još veću zlobu je ona pokazala s tim što nakon te scene i nakon te situacije u zatvoru koja se desila, ona je ponovo nastavila da u istom krevetu spava sa svojim mužem. I još da se nadoveže Mana, da je ponovo nastavila iz njene recepcije. Cijelu tu situaciju koju ona napravila. Mislim, Ivan ima svojih grešaka i čovjek je katastrofa za neke stvari i neke stvari se ne mogu oprati u njegovom životu, to je jasno. I ovako zna da bude kvaran i sve to stoji. Ali to ne menja činjenicu da ona napravila katastrofu, da se toliko izblamirala. I da se vratila kao da ništa nije bilo, je li tako? Da, napravila javnu prevaru i vratila se. Znači, pokazala primjer one žene koja kod drugog muškarca i vrati se i dođe kuću i čovjeku sve okej, ništa. Nadovezala bi se vrlo realno na ovu celu priču, složila bi se sa Zolom sve što je rekla. Žena koja je napravila šta je napravila, da gledamo to kao priču koja je tačna i koja je istinita sa njene tačke gledišta, koja pokušava da sve vreme prebaci krivicu na njega, koja ne osjeća ni grižu savest, ni poriv da postoji mogućnost da tu nešto nije u redu. Ni, apsolutno, ni jednu normalnu stvar koju bi svaka normalna osoba osetila. Tako da negde možemo da zaključimo da i Pirata može da gleda kao van telesnu oplodnju, to je spasenje njihovog braka, da je Pirat i tekako mogao da je van telesno oplodi i da se sa istim tim detetom vrati u brak kod dotičnog gospodina Ivana Marinkovića i da svoj život nastave na način na koji su želeli da ga vode. Tako da, eto, ja ponovo ponavljam i ponovit ću se još 100 puta i u Narodu pita. Živi bili pa videli ishod cijela ove situacije u osmici i u Narodu pita i u svim sledećim sezonama da je ovo negde... niko ne može da me ubedi da čovek nije znao sa kakvom ženom živi, kakav je to profil ličnosti. Čovek koji je u prethodnim realitima... On je rekao juče u jednom trenutku da ovo je Jelena koju ja poznajem. Pa čovek priča proste stvari. Čovek je danas, ja sam ispratila u toku dnevnog termina priču kako su ženama, kako je ženama potrebna i kosa i tretmani, što je sasvim logično i sasvim normalno. Negde toliko smešta pokušavaju da prebace loptu jedno na drugo da je to toliko evidentno da su loši glumci. I te kako je znao sa kim živi, i te kako je znao da je praštao sve što je praštao u prošlom realitiju, tako da on inteligenciju može da pocenjuje samo ljudima koji su stanovnici uz dužno poštovanje, koji su na pozitivan način dobri iz kopašnice. Tako da, meni ne može da pocenjuje inteligenciju ni on ni ona. Njima, ako mogu, neka probaju. U krajnjem slučaju, nije ni bitno ko je u pravu, bitno je da gledaoci imaju šta da gledaju. Ćemo naravno o ovoj temi još, ali hajde da pogledamo jedan prilog koji će najviše Stefani, verujem, zanimati. To je upravo njen profil. Da, baš Stefani koji ima 19 godina, Ana, i koji se ona poveravala. Da, ali da vidimo kako izgledala Stefani za ovih 10 meseci, da pogledamo njen.